prespio un pjesmo, mi i sada krećemo. Gospodine kapetane, mislim da ovo treba da pogledate. 100 mu morskih pasa! Poslednji modni krik. Zdravo, Alex. Gde Clover? Spominjala je da će u kupovinu cipela pre škole. Zdravo, devojke. O, zdravo, Clover. Nove cipele? Sviđaju vam se? Na naduvavanje su. Da, super su. Za cirkuskog klovna. Vidjet ćemo ko će da se smeje kad me super visoki i super zgodni igrač školskog košarkaškog tima Max pozove da izađemo. Znaš da izlazi samo sa visokim devojkama? Znala sam da je reč o nekom dečku. Kako da oboriš momka s nogu, Clover? Šta da radim, devojke? Ko je bila ona džinovska žena? Dobro jutro, devojke. Prijela vam je vožnja tramvajem? Vožnja mi je jako prijala. Juče popodne, luksuzni brod za krstarenje Julija nestao je u Mediteranskom moru zajedno sa 200 putnika. Izgubio se sa radara, potpuna misterija. A naš posao je da rešimo tu misteriju i nađemo nestale putnike. Baš tako. A sada da pogledamo opremu. U redu, vodootporni karmin vodene usne za ronjenje, prenosni radio i skener radara Scanman 9000. Parfem Ledena kraljica, u stvari koncentrat sestava za zamrzavanje. Savršeno za raslađivanje glave. Ili istog trena zaustavi napadača. Sledeće, naočare za sunce Cyber Jacker, koje automatski upadaju u bilo koji kompjuterski sistem i na kraju potpuno nov bruh. Bruh? Ali moje tašno ne nosi toliki teret. Bruh Clover, bojni raketni ultra hidrogliser kojim se upravlja uz pomoć ovog dijamantskog prstena. Wow! Tu je prsten, a gde je gliser? Ne sedite u njemu. Autopilot vas vodi do posljednjih poznatih koordinata broda. Počnite odatle. I Clover. Da, Jerry. Skini, molim te, te smešne cipele. Po koordinatama koje smo dobile, na ovom mestu je Julija nestala. Julija, Julija, zašto si Julija? Jerry je bio u pravu, Sam. Nema ni traga od broda na radaru. Čudno, u blizini je ostrvo kog nema na mapi. Nema na mapi. Kladim se da je ekskluzivna dropska banja. To bi trebalo da pogledamo. Ili da ostanemo ovde i uživamo u džakuziju. Ovo nije džakuzi. Više liči na... Drži
slučaju vira, kloverine cipele mogu da posluže kao splav na naduvavanje. Pitanje je šta je izazvalo ovaj vir? Izvinite, nisam hteo da vas uplašim. Nisam navikao na posetioce. Ja sam ribar. Zovem se Trout. O, tražimo nestali brod za krstarenje. Nekakav tunel vodi od mesta nesreće do vašeg ostrva. Da niste možda videli neke ljude u havajkama kako izgubljeno lutaju naokolo? Žao mi je, nisam. A taj tunel je zapravo stari naftovod. Žao mi je, devojke, ali vaš brod nije ovde. Hvala u svakom slučaju, gospodine. Možemo li ipak da pretražimo ostrvo pre nego što odemo? A, naravno, samo izvolite. Imamo društvo. Onda ih se otarasi. Kakav stvor ostavlja ovakve tragove? Ja ne znam, ali kladim se da kompjuter zna. Zdravo, Jerry. Nema nestalih putnika, ali našli smo ovaj čudan otisak. Šaljem ti ga na kompjutersku analizu. Reći ću vam samo malo strpljenja. O, čudno. Otisak ne pripada ni jednoj poznatoj životinskoj vrsti. Osim čudnog malog ribara i neke nepoznate životinjske vrste, rekla bih da na ovom ostrvu niko ne živi. Jedno je sigurno, nema banje. Izgleda da tebi treba mali tretman. Obrve su ti prilično zarasle. Fuj, kad si se poslednji put depilirala? O čemu to priča? Čekajte, ne mogu da trčim ovim cipelama! Izgleda da zverima ne odgovara baš sva muzika. Ali izgledali su kao ljudi. Kakve su to zveri? Neki koji nose jeftinu bižuteriju? Pa to je zaštitni znak kompanije koji pripada Julija. To je sigurno od nekog člana posade. Znate, mislim da su one nakaze. Možda putnici. Ali to je nemoguće, kako? Clover! Dobro, moram da se izdepiliram, shvatila sam. Šta god da se desilo onim putnicima, sada se dešava meni. Ali kako? I kako utiče samo na Clover? Buba! Ujela je ona buba! Dobro, kako to glupa buba ujedom pretvara ljude u zarasle čudake? Ovakva! Nekakva strelica? Fuj, bilo je dovoljno grozno dok sam mislila da je samo buba. Pošto smo na njegovom ostrvu, pretpostavljam da je ispalio onaj Trout. Hajde, onda da ga isprašimo što pre!
Pogledajte šta je njegov grozni serum napravio od mojih cipela. Ipak postoji tropska banja. Vidite, moje čulo za banje nikada ne laže. Izgleda kao da je godinama napuštena. Ako je napuštena, odakle električna ograda? Ovde postaje hladno. Spremne za malo špionaže? Prava si ledena kraljica. Ovoj banji treba dekorater, jer uopšte ne ostavlja onaj umirujući i prirodan osjećaj. Šta god da je ovaj tip naumio, ne može biti dobro. Šta god je namerio, verovatno je na hard disku. Wow, on meša ljudsku i životinjsku DNK. A to znači? Negativci prave polu životinje, polu ljude. Ali zašto? Manjak eksponata u zoološkom vrtu. Ljudi, ja sam gladna. A da popričamo o ovome uz malo mleka? Već sam zarazio jedno njih. Imamo društvo. Druge dve će biti sledeće. To je Helga von Guggen. Poznati modni kreator. Ona stoji iza ovoga? Nema šanse. Sigurno ju je ribar uzeo za taoca. Ni jedna ikona modne industrije ne bi mogla da počini zločin. Jedna nije dovoljna. Ti špijuni ugrožavaju moje planove. Nisam se namučila da stvorim formulu za mutaciju i transformišem čitav brod ljudi samo radi sobstvene zabave. Zašto je onda to uradila? Šta ti je? Alergična sam na mačke. Izvini. Uhvatite uljeze. Samo probajte. Dobar ulov. Miau. Obećavam ti da se nećeš izvući. Da. Uostalom, iz čega uopšte pokušavaš da se izvučeš? To što ćete obe postati deo mog eksperimenta, mogu i da vam kažem. Krzno, devojke. Moje hibridne kreacije postaće prve prilagodljive bunde bez šavova, napravljene bez jednog jedinog štepa. Odvratno. Neće biti odvratno kad se do besvesti obogatim od svoje modne linije bajne bunde. Sviđa vam se? Od pravog advokata je. O, bit će ti potreban kad mi završimo sa tobom. Naprotiv, ja ću da završim sa vama. Kad budete omekšali od mog tretmana losionom, Trout će da doda serum. Pošto imamo malo vremena, dobit ćete preveliku dozu. Ako preživite transformaciju, pridružit ćete se svojim prijateljima u mojoj fabrici za obradu u Milanu. Obradu? Potpuno automatsku. 200 bundi mora da bude gotovo za sledeću modnu reviju, da bih zaradila milione. Brzo. Uzgred, ako se prođe kako treba, vas tri ćete biti udarne kreacije u okviru moje jesenje linije. Moramo odavde. Ne bih da završim kao modni detalj. Kad smo kod modnih detalja, oslepeću od tvog. Bruh! Ko bi rekao da će mi biti drago što ga imam? Vidiš li? Sigurno smo van dometa. Ako su putnici dospeli na ovo ostrvo kroz onaj vir... Onda je i naš gliser. Znači, ako prevežem predajnik i povećam u domet... Komande. Samo mi reci kad da skrene. Levo, levo. Skrećem, skrećem. Spremne ste za ludi provod? Pustite me. Pustite me, ne. Dobro sam naciljala.
jezivi deo. Ovo je bilo dobro za našu kožu. Hej, Clover je u opasnosti. Nema vremena za internet. Koristim Helgino istraživanje da napravim antiseru. Moramo da odnesemo ovu Clover i putnicima. Da bismo ih pretvorili natrag u ljude, pre nego što ih Helga pretvori u modne krikove. Odlično. Moja automatizowana mašina za bunde će završiti sve modele do jutra. Strpljenja, mala maco. Obećavam ti da ćeš prva stići na red. Da sam imao ovaj nevidljivi mod kad me grozni Bobby Roberts pitao da izađemo. Hvala što ste nam oblažili dosku, klopci. Moramo da nađemo način da svi putnici dobiju antiserum pre nego što bude kasno. Prosto. Ubacit ćemo ga u prskalice, uključit ćemo alarm i eto. Svi će dobiti tuširanje antiserum. Spremni za protivpožarnu vežbu? Ne mrdaj! A da se vi malo ne mrdate? Tako mi se dopalo. Dobro. Znam da si htjela da budeš prva dušo, ali tvoje prijateljice su toliko navalile. Sammy, tvoja glupa oprema me bode u kuk. Scanman, spasene smo. Da, jedan dobar radar će da reši sve. Ne radar, radio. Požavne uzbune. Pažljivo, bazen je pun moje formule za mutaciju. Opet smo normalni. Ponovo sam ona stara. Zdravo stopalo bez kanđi. Zdravo divne, sveže, počupane obrve. Odlično obavljeno, devojke. Izgleda da ste sve vratile u normalu. Pa skoro sve. Zdravo, devojke. Sviđaju vam se moje nove cipele? Znači, rekla si s Bogom super cipelama. Da li to znači da si i Maksu rekla s Bogom? Ako nam je suđeno, trebalo bi da mu se dopadnem ovakva kakva jesam. Hej, Clover, da li si spremna da gledaš i učeš? Zdravo, Max. Max,
Boris, jesi li dobro? Jesam, ali od kad me oborila neka ogromna žena, plašim se visokih devojaka. Od sada izlazim samo sa devojkama dvoje visine. O, stvarno? Ha, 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 ha!